Nemoj se duriš. Nego ako imaš neki problem, lepo ga izgovori naglas da ti to reši. Za sobom ostavljamo godinu hiperprodukcije igranog televizijskog sadržaja. Znaš ti koliko košta snimajući dan? Nemoj da me jebeš, ubite brat! Jesmo rekli da radimo za kan? Imamo sve likove. Imamo scenaristu. Ja sam se ložio na tebe u osnovni. Imamo producenta. Dolazi američki producent, pun ko brod. Imamo reditelja. Svi bre svima nameštajte. Imamo glavne glumce. Daniele, Molim. nećemo dobiti ulogu večeras, okej? Stop! Nemoj da je skidaš sa onog klavira, zajebaćeš se. Idemo ponovo. U bioskopima od 29. februara.